Cilj je najšći pravi primer. Ja bih rekao, na tebi bi trebalo ovaj mladi svet da se ugleda. Ti si odličan džak, aktivno u nevladinoj organizaciji. I ono što je jako bitno, to je da mladi Romi krenu tvojim putem i ja tebi izvejam kao jedan predivan primer koji treba slediti. U okviru ovog projekta ti si bila edukator, bila si na brojnim predavanjima. Ono što me interesuje, da li postoji interesovanje ovih mladih ljudi za, i da li su oni razumeli koliko je ovo teška tema, koliko je ovo veliki problem? Pa ja iskreno nisam nešto bila ambiciozna što se tiče ovih gradova na jugu Srbije, ali tekako su devojke aktivne, zainteresovane, ima velikih kapaciteta i verujem da su sve odradile posao onako kako valja. E sad, interesuje to kako su reagovanja bila, koliko je to stiglo do suprotne strane i da li oni iz razgovora sa tobom, da li razumeju ovaj problem kao i mnoge druge probleme, i obrazovanje i zdravstvo i da ne nabraja? Pa opet je to zavisilo od grada do grada. U nekim gradovima su devojčice bile uključenije i znale su dosta više, dok u nekim drugim gradovima su bile dosta povučene i nisu baš toliko dobro prihvatile temu, ali na kraju se ispostavilo da je sve u stvari stvar stida. Kasnije su se one sve opustile i uvidjeli su koliko je ovo jedan veliki problem i potrudile su se da i one sa nama reše, tako što će svojim drugaricama i ljudima u svojoj okolini pričati o tome. Kažu da za njih nije to bila toliko teška tema, da su je dobro prihvatile, ali dobro. Šta njih najviše interesovalo? Šta su najviše pitali? Čega se najviše plaše? Pa pitali su o konkretnim tim situacijama, što mi naravno imamo. Ispričali smo im neke primere. Recimo, šta si im pričala? Šta je suština? Šta je najkonkretnije? Pa, najbitnije je bilo u stvari kako da se zaštite, a to je da se što bolje informišu, ali s obzirom da su to devojčice, njih je zanimala naravno prostitucija. Tu smo imali jedan primer jedne devojke koja je prodana od strane svoje majke kada je imala 13 godina i verujem da su tu priču prepričavala ostalim devojčicama i ona ostavila taj neki upečatljivost same radionice i samo podizanje svesti da čak i najbliži mogu nekad da budu ti neki negativci, da se treba paziti, da se treba što bolje informisati. Pirot je među gradovima gdje je sve ovo zaživalo. Hajde da se ne hvalimo. Čini mi se da je u drugim gradovima ipak nekako drugačija situacija. Ja sam nedavno bio u Beogradu i Pirot dobija sve pohvale za rad. Možda zahvaljujući i vašoj organizaciji, možda zahvaljujući i lokalnoj samoupravi, i pojedincima i tako dalje. Ali gde su drugi u odnosu na nas? Evo, to je konkretno pitanje. Pa opet ne kažem, samo kad je ova tema u pitanju, već sve ukupno. Zavisi od grada do grada. Neki gradovi imaju neke razvijene strategije, možda za žene, neki za decu, neki za omladinu, ali opet nekako mi se čini da je Pirot u tome najbolji, jer sve strane gledamo nekako da zakrpimo, a dosta su mladi aktivni, samo što im se ne pružaju možda toliko velike šanse i nemaju toliko samopouzdanja kao mi. To je veliki jedan problem. Šta bi recimo bila sledeća tema? O čemu bi trebalo sa ovim mladim ljudima dalje razgovarati? Da li je to obrazovanje, da li je to kultura življenja, da li je to zdravstvena zaštita, uključenje u život? Oni su u nekom strahu, u strepnji. Treba ih osloboditi. Pa treba ih što više informisati, a možda i javni nastup bi dobro došao, zato što se ljudi previše plaše da kažu ono što misle, jer misle da će reći nešto pogrešno, u stvari nijedno mišljenje nije pogrešno, treba izneti te neke svoje stavove. Tako da i to neko ohrabrivanje, malo pružanje podrške pre svega. Ima treba podrška. Tako. Ovde kod nas, u kojoj meri se zadovoljno se oslobađaju, ali mladi ljudi hoće osim ovoga još nešto drugo da pita. Da, s obzirom da mi već dugo radimo sa mladima, mislim da su oni itekako opušteni. Opet ima tu pojedinaca koje treba još malo povući, ali u suštini ja sam stvarno zadovoljna kako mladi funkcioniš ovde u Pirotu. Koju bi temu još trebalo uraditi, recimo, u narednom periodu? O čemu sa njima razgovarati se? Pa treba malo početi da se priča o zdravstvu. Sada je ministarstvo želi da uvede to zdravstveno kao neki predmet u osnovnim školama, kao i seksualno vaspitanje, koja je ključna tema sada u tom ministarstvu prosvete, pa možda i o tome treba da počne da se priča već sada.
Tako da možda je to jedno od sledećih tema. Silvija, po tebi ovo je uspelo. Idemo na sledeći projekat. Tako. Da. Bravo. Hvala.